Kruna, dobro jutro još jednom svima vama u studiju i svim našim dragim gledaocima. Humanost nema granice i građani Srbije su bezbroj puta pokazali kako ujedinjenošću mogu da pomognu i upravo zahvaljujući to njihovoj dobroj nameri i humanosti, mnoga deca i drugi građani Srbije dobili su novu šansu i priliku za život. Upravo je novu šansu i priliku za život dobio i Veljko Stojković, čiji je otac sa mnom danas. Darko Stojković, Darko, dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Dobro jutro i hvala vama što se ponovo čujemo. Videli smo se pre nekoliko meseci. Kako je prošla ta akcija? Šta se sada dešava? Akcija je prošla super. Akcija je na Limanu 4 posljednji gledalce, gde su lokalno nasovi friško kuvari kuvali za Veljka i za njegovu borbu. To je bila jedna od akcija koja je u Novom Sadu i širom Srbije, kao što ste rekli, stvarno otvorila, puno olakšala nama i dala vetar u leđa Veljku. Ono što je najnovije je da Veljko ide za Ameriku, idemo na Mayo kliniku, jednu od najvodećih svetskih klinika za retke bolesti, i ne samo to, nego je čak i Harvard univerzitet, odnosno Boston Medical School, gde smo još uvijek u samoj proceduri, napravio, zajedno su sa Mayo napravili ovaj pilot projekat gde će Veljko biti, eto, prvi slučaj gde će oni zajedničkim snagama pokušati da otkriju koja je to dijagnoza, s obzirom da to u Srbiji i Evropi nije moglo zbog ograničenih naučnih i medicinskih sredstava, da kažem, odnosno nauka nije na tom nivou. Tako da mi 28. krećemo za Ameriku, malte ne sve spremno, s pomoć, kao što ste rekli, dobrih ljudi, Budi Human fondacije, naših ličnih sredstava i drugih ljudi koji su logistički pomogli. Uspeli smo da sve što je bitno odredimo. Još jedan stepenik nam je ostao, to je medicinska pratnja, odnosno neko ko će, doktor, tehničar, ko će nas pratiti sa svim potrebnim materijalima kao bi ušli u avion, pošto Veljko ima jako, ima nazogastričnu sondu, ima druge stvari koje treba pratiti, što mi kao obični građani ne možemo uneti u avion. Neophodno nam je, a juče smo imali sastanak u RFZO-u, da dobijemo od Ministarstva zdravlja, i ovaj put ljubazno molimo da se odazove našem zahtevu pisanom, i kao što se RFZO odazvao, da nam obezbede logističku i medicinsku, da kažem, pomoć, da Veljko bezbedno još ovaj poslednji korak u Srbiji na putu do Amerike odradi. Tako. Ja sam na početku rekla da ljudska humanost nema granice i vi ste dokaz za to. Vi ste, osim Veljku, svom detetu, naravno, pomogli još jednom dečaku. Jeste, sa nama ide i dečak Kosta. Kosta ima također retku bolest i atrofiju malog mozga, ako se ne varam. I mi smo bukvalno prošli trnovit put, priča mi, naša porodica, ali smo to instant iskoristili da njima pomognemo, iako su nakon nas ušli u cao proces oko Mayo klinike, vizi, svega ostalo, sada ne širim. Oni su uspeli da uhvate voz, odnosno u našem slučaju avion, i da oni zajedno s nama putuju. Oni će 4. avgusta biti na programu, mi smo 3. avgusta tamo, i nadamo se da je to dobar signal i da ćemo uspeti da i drugi deci pomognemo da taj do sad nepoznati i zatvoren put za retke bolesti i za Mayo kliniku i za SAD uopšte otvorimo za naše mališane i sve koji su bolesni. Opet kažem, molimo i institut gde se sada nalazimo, Hajduk Veljkovoj i Ministarstvo zdravlja, da nam pomognu da ekspeditivno rešimo ovu stvar oko medicinske pratnje i da Veljko bezbedno i Kosta da bezbedno otputuju i da bezbedno stignu. To je ono sve što tražimo. I rekli ste mi malo čas da su svi roditelji slobodni da vam se jave kome god treba bilo kakva pomoć, informacije, uputstva. Apsolutno. Mi smo prošli, opet kažem, jako težak i put, Veljko pre svega. Bilo je nezamislivo, ali očigledno smo na pragu da uspemo, i eto, nudimo svu našu logističku pomoć, jer smo i mi od drugih roditelja saznavali, jer institucije, nažalost, kad su retke bolesti i nedijagnostifikovana deca u Srbiji, ne postoje. Molimo eto sve roditelje i pozivamo da se slobodno obrate vama ili nama direktno, mogu nas svuda naći, da im pružimo sve ono što do sad mi nismo imali, što drugi roditelji se muče dobiju. Evo, mi smo na raspolaganju i svi naši resursi. I samo za kraj, ovo naravno nije kraj prikupljanju sredstava, ovo je tek dijagnostifikovanje bolesti. Nastavljamo da uplaćujemo, na koji broj? 1465 na 3030, kako bi došli do terapije i do svega ono što je potrebno, da Veljko i krene da jede normalno i da stoji normalno, da priča normalno i da se raduje kao što se raduje u retkim trenucima kad nema bolove. 1465 na 3030. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i srećnom Americi. Hvala vama i vašim gledalcima i sve najbolje. Dakle, nećete mi zameriti, 1465 na 3030.
Brzo svi telefone u ruke i pošaljite 1465 na 3030. Toliko od nas za ovo uključenje Kruna.